Nastavljamo dalje sa avanturama Lara Croft. Idemo dalje. Tomb Raider 2013. godina. Idemo ovako, krijemo se iza ovog kamiona koji se nalazi ovdje ispred nas i koji u očajnom stanju. Pucamo ovako u silicu. A idemo ovog lika u glavu. Tada jedino mogu biti ove strele efikasne. Nešto što sam zapazio jeste kada gađate u sijalicu ovu, vidite, kad gađate u protivnika, ova meta označi se kao crveno, a u sijalicu kada gađate pokazuje belo, kao da nije to meta za uništenje, tako da eto, to je tako ostavio taj razvojni tim. Može malo da zbuni gamere, no to nije ovaj, to je jedna mala zamerka, a inače, kao što sam rekao, radi se o jednoj od najboljih igara do sad bar. Idemo ovako, malo se ja ovdje krijem. Da vidim ovdje, tražim, pokazuje me nešto. E! Gledam ovog lika kojeg sam smakao, kako bi uzeo ove poene. Evo ovdje u prevodu nešto za modifikaciju naoružanja. Znači, vi kad skupljate te poene, sad ovdje se pojavljuje kao neki točak. U kom duhu je to? Gear. Da vidim ovdje. E, gađemo. Evo vidite ovu sjelicu. Čekaj samo ove. Gdje ćeš bre burazeru? Baš si nasrtljiv. Tako je. Idemo dalje, idemo dalje, idemo dalje. Strela, kaže full, znači smo puni, full oprema. Evo vidite, ovdje ne označava meta da je crveno, tako da vi ne znate da li to treba da se, da li može da se to gađa ili ne, da li ima svrhe gađati to, ali dobro. Verovatno su to, verovatno je to razvojni tim ostavio kao nešto što se podrazumeva. Pa kao, eto, to je, potrebno je da koristimo čisto logiku. Ali u nekim igrama, neverovatno, kada gađate neke tako sjelice ili neko osvjetljenje ili lampe, ne možete da uništavate. Idemo tebe, majstore. Moram da priznam da sam malo škrt sa pištoljem. Kao što sam napomenuo, njega više čuvam za, štedim malo to oružje kada baš želim da im pružim otpor. Mo tebe, pa tebe. Ops, molotovljev koktel. Idemo dalje. Pokušavam da nađem onu funkciju, koliko mi je poznato, Lara treba da zna da pravi one kolutove. Vidjet ću to posle, zato ovako skakućem. Opet neki predmeti. Šta je ovo, kao neki bronzani predmet? Nisam vidio šta je. Baš. Gdje ćeš, majstore? Bežiš, Nemaš da je.
Od pištolja. Vidi ga. Opet ne mogu da napravim onu akrobaciju. Gotovo atletsku akrobaciju. Ajmo ovde. Pa od tebe, majstore. Evo sad ovde. Gađamo ovu sjelicu. Potrebno je da skupljate, znači, od ovih eliminisanih likova da skupljate ove poene, jer kao što sam već napomenuo, da biste mogli da posle nadogradite veštinu ove heroine i sama naoružanja. To je nešto što je standardno u svim igrama. Skačemo ovako ovde. Da li možemo ovde da se popnemo? Ne, opet ne mogu da napravim kolo. Skačem kao Zeka Peka. Vidimo. Ovde nema ništa. Da vidim da bacimo pogled. Aha, ovde ne, ne može ovde. Učinilo mi se da možemo da skočimo, odnosno da možemo da se popnemo. Ali izgleda da od toga nema ništa. Ajdemo, Laro, dalje. Da vidimo kako stvari stoje ovde. Ali polupao sam sve ove reflektore. Da vidimo ovde da nas neko ne prepadne. Imamo malo municiju, znači kaže skoči na, odnosno space. I onda vožnja ovim konopcem. Šta je, upali smo neku baruštinu ovde. Ovde je voda sve potopila. Evo vidimo, ovako. Aj, ovo ću zaobići. Uključujem ovaj instinkt. Ops, ovo je kao nekakav gas. Moramo ovo da slomim. Za trenutak sam pomislio da će kao u svim igrama da Lara ovo zavrne, odnosno da zašrafi. Ali u ovom slučaju naša Lara je veoma jaka pa je polomila onaj ventil, da tako kažem. Izvanredno je urađena ova igra, vidite, zaista je pokrivena sa svih uglova kamerama, znači sa svih strana. To se, taj efekat se nalazi isto i u igri Hitman, tako da takve igre se meni lično sviđaju, koji su pokrivene sa svih uglova. Znači možete gotovo da priđete i od ozgo, levo i desno. Znači gotovo da posmatrate lika sa kojim upravljate iz profila, tako reći, iz svih uglova. Vidite ovo. Neverovatan doživljaj. Neće li ova bačva da eksplodira? Znam da su ove bačve obično, bar u svim igrama, obično služe da eksplodiraju kada pucamo njih. Op, gde ćeš, druška? Ne, nema te više.
Da vidimo, potrebno je da uđemo kroz ovaj otvor. Ups, ovde vidimo neke turbine, ali izgleda da su u očajnom stanju. Šta ovde pokazuje? Imamo ove lampe na gas. Da pronjuškam malo okolo da vidim kako je ovo polje. Ajde da uzmem jednu zarad eksperimenta. Ne. Mislim da trebamo da aktiviramo gas. Gore vidjet ćemo koliko se sećam. Sad ćemo to videti. Ajmo, Laro. Ovde vidimo neku sobu sa opremom i sa nekim konzolama. Ovo moramo da... Sada šta radimo? Da odvrnemo, izgleda. Ops. Ovaj lik se buni, ljut je. Da. Moramo da bežemo odavde da se ne ugušimo. I sada idemo da bacimo ovaj đavo i da dignemo se u vazduh. Srećna nova godina, prijatelju. Nemate više. Da vidimo ovde. Baš smo napravili štetu. Ovaj lik već ga je pritisao komad plafona ili ove stene, ne znam kako da je nazovem. Baš sam bio surov. Opsa, Larica je došla konačno do jedne puškice. I to automatske, koliko mi se čini. Uzimamo malo municiju. Da prošaltamo malo ovde. Da vidimo šta imamo od naoružanja. Opa! Ovo je kao neka zaseda. Vidi ga ovaj s ovom mačetom. Baš me je klepio. Ma gde ćete vi sa mnom? Nemate gde. Gađam mu ove reflektore. Jer oni me upravo zaslepljuju. Jup. Ajmo malo ovom puškicom. E, nema i tebe više. Vidi ga ovaj kako se krije, ovo je. Opet molotovljev koktel. A ovi imaju ove zapaljive strele. Koliko mi se čini i trebalo bi da dobijem u toku igre, mislim, u narednim poljima prilikom nadograđivanja ove strele da i mi možemo da modifikujemo tu strelu kako mi se čini, ako nisam zaboravio. Dobro, uspio sam ove da eliminišem. Sada skupljam ove poene. Pa municiju. Pa opet poene. Pa i od tebe, momče, hvala lepo. Pa i od tebe. Da vidimo gde ćemo sad. Da repetiramo naše oružje, da pripremimo.
Ups, evo ga još jedan. Izvolite, jedna strela, majstore, i nemate više. Sada da odvalimo ova vrata. Uf, naša Lara je baš ovako jaka. Wow. Baš ovo ovdje delo je zapušteno. Polomi se ručica. Šta ćemo sad, Lara? Pokušat ću da vam u videosnimku ubacim sliku upravo glumice koja je, je akter same ove igre. No, pažljiv sam zbog autorskih prava same slike, tako da se bojim da mi videosnimak ne bude sankcionisan, da baš vidite o kojoj glumici se to radi. U prošlom video snimku sam vam dao neke informacije o tome i kako se prave te igre. Znači, glumica koja je odradila u onim animacijama, u cutscenama, sve ove pokrete. I koja je pozajmila i glas. Idemo ovako da ovo razbijemo. Ove neke gajbe, ne znam, neke kutije drvene. Uop, ovdje je kao nešto vrelo. Ovdje su neke cevi. Kao da je nekakav plin, nekakav gas, verovatno. Pazi, Laro, pazi. Idemo sad ovo da F. Pa idem opet slovo F na tastaturi i da konačno smo ugledali vedro. To jest baš nije vedro, nebo, oblačno nebo. I jedan divan pejzaž. Da, i stigli smo do kampa. Da vidimo sad ovdje da li nešto da nadogradimo. Nije loše uvijek kada stignete do kampa da ovako uđete u ovaj takozvani meni. Ja ga zovem meni. Mada u zavisnosti od vrste igara drugačije se naziva. Da vidimo ovdje da li možemo neku veštinu da nadogradimo ili oružje. Ovdje ovo je nešto za preživljavanje kao. Ovo je nešto kao zagađanje. Mislim da bi to bilo to. Da vidim ovdje. Da vidim s ovom strelom. Da, ovdje sam sve čekirao, to je u redu. Da vidim ovdje. Da li može neka prepravka. Ajde da kliknemo da. Novo nadograđivanje. Idemo ovaj metko. A, mislim ovdje da. Aha, ovdje smo isto izvršili nadogradnju. Ovdje za ovaj pištolj već imamo prigušivač.
Mislim da je to to. Mislim da sad idemo na close i to bi bilo to za sada. Idemo dalje. Up. U, baš je jezivo ovako dole visoko. Op, evo ga, još jedan. Čekao nas čovjek u zasjed, idemo brzo, pa F. Ode, druškane, ti dole, pa pa, adio, nemate više. Adio, majstore. A evo ga, jedan 10 ćućurio tamo. Ali, video sam ga opet molotovljivi kokteli. Imamo municije. E, sada mogu ovako pištoljem da ih gađam. A vidi ga ovaj od ozgu kako me gađa. Idemo malo ovom automatskom puškom. Pa onda uzmemo municiju. Idemo dalje da vidimo neko da ne izleti. Jer oni nekako izlaze iz zasede. A, evo ih. Baš su nekulturni ovi momci, zar se tako ophodi prema jednoj dami. E, sada ću da vas maknem. Haha. Da vidim ovde. Sklanjamo se u stranu. Nemate više prijatelju, da vidimo. A vidi ga ovaj od ozgo. Ma gde ćeš, druškane? Kako je proletela ova strela. Ajde malo da izbacam ove strele. Da vidimo kakva je situacija ovde. Dobro, uzimam ovako ovde. Opsa! Navalili su ovi momci. Ljuti ti momci. Gledaj kako se krije. Ala promašujem. Ajde vidimo i tebe da pokušam. Moram da se sklanjam. Ajde, ovo je bačaj. Ha! Kao i obično. Pucanj u baču i bačva mora da eksplodira. Kao da manjka malo sa municijom. Ali usput ne smem i da se igram. Jer bi mogli ovi likovi da me srede. Deluju mi... Tako mi deluju da se baš ne šale. Op, ej, slabo mi rade refleksi. Gotov si. Dobro, ove smo prešli. E, sada da pokupimo poene. Da vidimo ovde. I od tebe, majstore. Da, sad idemo ovako ovde. Opet. Op, vidi ga, majstor. Gde ćeš bre, brate? Baš na nišan. Izigrava čovek heroja. Čekaj da vidim ovog da pokušam da smaknem. Ovo, evo ga još jedan. Brzo pištolj. Uf, ovog sam jedva odbio. Ljudi, ovo je bilo zeznuto.
Da vidimo, da vidimo, da vidimo, ima li još neko... Ops, pogodak. To jest, pogodio je mene. Moram za trenutak da se sklonim. Ups. Ajde bre, vidi kako samo malo viri. Ovo, mislim da ove strele ne pomažu. Ma. Vidi šta mi rade. Joj. Ajme, još malo. Morat ću da promenim oružje. Ne mogu im ništa ovako strelama. Idemo sada automatska puškica. Ajde, gvirni majstore. Gotov si. Ajde i ti. Tako je, sad si se sam zapalio. To i zaslužuješ. Ne, on je živ. Živ je. Sad je gotov. Da vidimo ovdje. Ovdje nema ničega, a ima municije. Da vidimo šta se... Aha! Ovaj zna da bude veoma zeznut. Vidi ga kakav je. Ima ovaj štitnik. Ovdje će biti sada gusto. Ma moram da... Čekaj, kako beše ona pravi kolu, to je... Sada moram ovako da se jurim s njim. Da se sklanjam. Op, promašaj. Ovo je bilo za dlaku, ljudi. Ovo je bilo za dlaku. Au, zakače me. Joj. Ajde bre, Laro, pravi kolu to je. Valjda beše dva puta na shift. Uspeo sam, to, tako je. Dugo nisam igrao ovu igru i tako da zaista sam zaboravio neke funkcije. Znači moramo dva puta, zalet pa dva puta. Sad je malo drugačija situacija. Promašaj, druškane. Čekaj da vidimo ovako, kad ga pogodim, nekad gađam, nekad on zamahne ovom mačetom, tada ops, otkrije sebe. A ovdje moramo da budemo brzi. Za malo da ga ulovim. To je taj trik. Moram samo da ga čekam. Ušao sam ti u štos, majstore, nemaš gde sada. Nemaš gde. Provalio sam. Gotov si. Pratio sam jednog lika na YouTube-u koji se bavi profesionalnim gamingom. Isto čovjek poznaje mehaniku i neverovatno zna ove trikove koje se nalaze u ovim igrama, tako da poznaje mehaniku i tačno zna kako da priđe protivniku. Jer sve te igre su pravljene po nekom principu. Jer vidite, kada sa ovim nezgodnim likom on se baš žestoko suprotstavlja, tako da vi ne možete da mu odolite. A u nekim igrama ste vidjeli, tako su napravili da vam se oni nameste gotovo da ih vi upucate. Tako da... Nekad taj razvojni tim koji pravi
igre ili developeri ostave tako malo da bude teže, a nekad lakše. Čekaj da vidimo, da. Tako je, Laro, pravi školu, to je, ajmo opet da proverim, ne, opet. Dva puta. Dobro, uglavnom skapirao sam kako ide, jer ponovit ću, dugo nisam igrao ovu igru, znači ima jedno možda 3 godine. Tako da ova igra posjeduje mnogo funkcija, tako da trebate ono baš da popamtite sve. Ali otprilike sam znao da Lara treba da pravi te neke teatralne atletske pokrete, da tako kažem, kako bi bila otpornija na protivnike, kako bi izbjegavala neprilike. Što volim ovo da palim. Vidimo ovako, ovde. Ha, da. Znači, uzmemo zalet i onda se kotrljamo. Da, to je to. Ja mislim da bi sada trebali da stignemo do kampa. Vidjet ćemo. Ako ne grešim. Da vidimo ovdje, ajde da vidimo šta ovdje ima, da li ima nečega. Ništa specijalno. Ha, vidi pacov. Idemo gore. Idemo do nove baze. Vidimo se, ljudi, u narednom video snimku.